Doktor Miroslav Ivić je već 30 godina ginekolog. Kaže da ovakvu situaciju nikada na poslu nije imao. Ujed, iako bolan, nije bio toliki problem, ali tek kada je, kako kaže, ujutru pogledao porodiljin zdravstveni karton i video da ona boluje od hepatitisa B, situacija je postala ozbiljna. Da ne bi došlo do gušenja bebe, ja sam je držao nogu. U tom trenutku ona me je ujela za predeo levog ramena i malo ispod toga. To je zakrvavilo. Posle sanacije rane na hirurgiji bilo je neophodno da dr. Ivić u roku od 24 sata primi humani imunoglobulin. Nažalost, njega u tom trenutku nije bilo ni u Negotinu, niti u nekom bližem zdravstvenom centru. Pronađen je lek u Beogradu, tako da je naš šofer to praktično doneo u minut do 12 i ja sam primio humani imunoglobulin kao i bebica. Šta se desilo, ne znam. Bitno je da su dobri i ona, i beba, i ja. Na odeljenju ginekologije i akušerstva Negotinskog zdravstvenog centra godišnje se rodi oko 300 beba. Jutro su se, recimo, posle ko zna koliko godina rodile trojke. Doktor Ivić je porodio 20-godišnju prvorotku koja je na sve donela trojicu dečaka.